I još jednu jako važnu stvar sam zaboravio da napomenem. Naime, 16. marta, kada je izvesni Slobodan u Staparu pretio mi ubistvom, jer sam mu prijavio za ostavljenog psa, tada smo otišli u policiju u Sombor da damo izjavu, Ivana i ja. I dakle, on je pred njenog praga kućnog došao da mi preti, jer sam ga je prijavio za psa. Naime, tada je prišla jedna policajka, meni nepoznata, tražila mi je broj telefona, rekao je zvaće me. I zvala me posle dan, dva, bilo je to nedelja kad me zvala, i rekla je da, u nedelju, pazite, u nedelju me zvala. Mi smo tada bili u Novom Sadu, Ivana je bila svedok takođe. I rekao mi je da bi bilo dobro da ja dođem, to je da dođem u policijsku stanicu, da dam izjavu u vezi mog napada kod mosta, pazite. Ja kažem, ja s vama ne želim nikakvu saradnju, pogotovo ne nezvanično, isključivo preko poziva, vi ste za mene, rekao, kriminalna grupa, deo te ekipe. Komandir Elez je rekao za to prijavljen tužilaštvu, trenutno se bave apelacijom tužilaštvu tim, ovo somborsko je kriminalno, naravno Šakić ga oslobodio i tu ekipicu koja je lažno svedočila, to je krivično delo. I pazite, ja sam rekao poziv, jedino ni za to ne bi otišao, to morate, evo, kad dobijete poziv, međutim, poziv ni do dana današnjeg nije stigao, evo ga koji je danas april, izlazi polako, 19. 18. koji je april, dakle, težak kriminal vlada, ja sam nju našao na Face bio, znao sam tačno ime, to jeste policajka, mislim policajka, čak je neki viši tamo službenik, nije običan policajac, piše da je završio kriminalistiku. Dakle, eto što se sve dešava, koji kriminal razara Srbiju, dakle, pazite, nezvaničan poziv, sigurno pokušano da mi se pakuje nešto tad ponovo, dakle, verovatno.